Gospodine Zarević, ovde smo u hotelu danas prepodne ste imali trening. Pretpostavio sam da ćemo se popodne videti, ali stice okolnosti tako da cilj opravdava sredstvo. Izvinjam se što vas malo remetim, ovde ste sa vašim kolegom, tako da evo, veoma kratko, veoma brzo. Najpre nekoliko rečenica o jučerašnjoj kup utakmici. Pa, ono, poslužilo nam je da, eto, kao jedna dobra provera. Mislim, nismo planirali da u ovom trenutku te neke igrače koji su izneli veći deo sezone opteretimo, međutim, s obzirom da smo desetkovani što tiče povrede i kartona, i onda je veliki deo njih morao i juče da nastupi. Probali smo malo i ove neke klinice za mladinaca da uključimo da i njih Jeste, to je bilo lepo. Proverimo, pa da oni treniraju s nama i zaslužila su deca da dobiju neku šansu da osete igranje uz te iskusne igrače iz prvog tima. Tako da kažem, jedna dobra provera, danas Korajić je na dobra ekipa, sa dosta nekih igrača koji su nastupali za Radnički, i lepo onako i vreme za igru, dobar teren, tako da nam je to fino, korektno. Dobro. Jeste, baš je bilo onako korektna utakmica. Tako da kažem, eto, iskoristili smo je da za jedan onako ozbiljniji trening i da privedemo kraju ovu sezonu. Pa dobro, privodimo kraju, ostale su još dve utakmice. Ovo je sad neko moranje da se odigra do kraja. Recite mi, imam tu informaciju, razgovarali smo da ponovo ne možete da izvedete ono što želite, Boga mi ovog puta je još teže. Pa jeste, što se tiče te neke kadrovske situacije, ne bi bila toliko drugačija u odnosu na ovo što smo imali i ranije, da nam ne fale igrači na određenoj poziciji. To je sad na toj poziciji centralnog beka štopera, znači da bukvalno smo onako debelo desetkovani, jer ne može da igra ni jedan od svih naših koji se zovu štoperima. Znači, ni Bojan Dojkić, ni Mali Vojinović zbog kartona. Povređeni su Kamenović, da, i Novak Petrović, tako da imamo samo Tošića, da, pričamo o ovim štoperskim pozicijama, znači, tako da oni ne mogu da nastupaju, sem, kažem, eto, Tošića malog iz omladinaca, to je igrača koji igra za omladince na toj poziciji, mi ga koristimo opet više u veznom redu, tako da morat ćemo tu onako da krpimo nešto, da vidimo da izvedemo neki tim koji će da bude konkurentan tamo, ali šta da radimo, to je tako, nema kukanja, nema žaljenja, idemo da odigramo ovo do kraja onako kako možemo i znamo najbolje, i da kažem da opet onako kad povučemo trtu, da kažemo, ne možemo da budemo zadovoljni, smo želeli sigurno plasman u viši rang, ali opet s obzirom na sve okolnosti i na sve ono što smo doživjeli ove sezone, mislim da ovi momci su pravi onako i heroji i da su dali neki svoj maksimum u ovom trenutku i da više realno od ovoga nisu ni mogli. Upravo to, hteo sam da generališem, da pomenem i onu utakmicu protiv Pčinje, kada nisam uzeo vašu izjavu, ovaj relaks juče i još dve utakmice, sve to nekako, makar ja tako osjećam i doživljavam, stoji nad glavom kao neko moranje. Pa nije moranje, mislim, momci mi rekao, jeste to malo teško, onako, psihološki. Psihološke moranje? U tom smislu jeste, da, ali pričali smo već i znam da je teško da oni sad glavu nameste tako da moraju da budu profesionalci, da odrade maksimalno, to je jako teško, ali moramo tako da se postavimo, tako da se ponašamo, jer to je velika većina njih mladih igrača koji će sutra da traže neku svoju šansu, verovatno i nekom ozbiljnijem fudbalu. Ako ne razmišljaju na taj način, znači pozitivno i profesionalno, onda nemaju šta da traže dalje. Znači, možemo sad svi da kukamo na našom sudbinom, ali šta da radimo, život ide dalje i moramo prosječno da se odnosimo i zbog kluba, i zbog njih samih, i zbog svih nas. Upravo to, pitaću vas direktno, ukoliko želite, možemo komentarišemo. Kad vama ističu ugovore, ste već razgovarali, da li postoje neki planovi, hoćete li ostati ovde, da li rano postavljam ovo pitanje ili ozbiljan klub zna šta će raditi iduće godine, iduće sezone? Da, pa dobro, mislim, nemam ja tu šta da krije, meni ugovor istekao juče, tako da zvanično, ja danas već i nisam trener Radničkog, ali dobro, šalu na stranu, ugovor je najmanji problem, ja sam neko ko više se vezuje za reč i za pruženu ruku u tom trenutku, tako da kažem, predstoje nam neki razgovori, naravno da onako ja imam dobru volju i želju da ostanem ovde, jer Radnički je opet, kažem, klub koji je
koji ima neke zdrave osnove, gde se trener osjeća kao trener i vezao sam se iz ove momke i tako dalje. I Pirot vas je primio dobro, vi ste okej kao čovek, ja sam govorio o vama sa one strane koja je jako bitna u životu, a kamoli u sportu, sa one ljudske strane, tako da ste i svojim radom pokušavali da vaspitavate ove mlade ljude šta treba da rade. Tako da je to dragoceno kada je u pitanju neki ozbiljniji pristup za dalje. Pa dobro, hvala vam na lepim rečima, ali kažem... Ne, to je činjenica. Kažem da ćemo da moramo da sednemo i da razgovaramo, naravno, da vidimo i naravno i ciljeve i planove i igrački kadar i tako dalje, to bi trebalo sve da obavimo već od ponedeljka sledećeg, tako da za sad eto jedino tu informaciju imam da vam kažem, znači da nam predstoje razgovori i kluba sa mnom i sa igračima i da jasno definišemo šta nam je dalje za raditi, šta nam je dalje cilj i tako dalje. I na kraju ne morate ništa posebno, ja sam juče poslao pismo predsjedniku Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, malo pre smo se čuli, pismo još nije stiglo do njega, ali sveukupno, tu ne morate da odgovorite, ali očekivao sam neku reakciju Radničkog, makar u smislu nekog pitanja. Juče sam video na slikanju predsjednika kluba da je izgleda gledao ovu utakmicu, tako da... To što reaguje novinar, to je okej. Okay. To što vi razgovaramo, to je takođe okej. Okay. Ali stav kluba, iskreno, da li ste ga očekivali? Znate šta, Ne morate da odgovorite. Nije problem, ja nemam ništa da krijem. Mislim, mi smo svi u klubu jako svesni situacije i kako je to sve završeno, kako je prošlo. E sad, kažem, opet... To pitanje koje ste mi postavili je opet za drugu adresu, znači da se ti ljudi koji vode klub... Ne, ali da ne padne moral, da ne padne i kod igrača, kraj prvenstva, ljudi treba da znaju, evo ovi se borili, ali bio je neko jači od nas. Razumete, vi morate pogledati igrače u oči da im kažete ono što i oni znaju i vi znate i ja znam, a to je ta istina koja je surova. Da, pa dobro kažem, da, to pitanje što se tiče neke reakcije kluba kao kluba ili eventualno nekih saopštenja kluba ili eventualno nekih žalbi ili ne znam ja, vjerojatno ste na to aludirali, to je opet kažem pitanje za upravu kluba i to oni treba da se izjasne oko toga i da vidimo u principu šta je najbolje za klub, ne trebamo da gledamo neke stvari. Tako je, šta je najbolje za klub. Da, ovako neke interesne i tako dalje, bilo koga drugog nego da gledamo šta je najbolje za Radnički. A ako klub naravno proceni da to treba da se uradi, vratit će to i da uradi. Ako ljudi u klubu misle da to nije adekvatan pristup neki i komunikacija sa nadležnima, verovatno se neće oglasiti. Znači, kažem vam, ja se stvarno trudim da radim svoj posao pre svega, a sve ostalo što se tiče tih stvari, mislim da je pitanje za rukovodstvo. Na kraju, ja ću konstatovati, vi možete samo klimnuti glavom ili ne, da je... Ovo bio problem i za gradonačelnika, s obzirom da je njegov vizavi u Leskovcu bio maksimalno zainteresovan, primao goste, otvarao se stadion i tako dalje od gradonačelnika, osim odlazak u Popovac, odnosno u Mrštane, ništa drugo nismo čuli. Pa dobro, ja sad ne znam da vam kažem iskreno kako ste komunikacije bili, da li vam trebao da se obraća nešto javno i tako dalje. Mi smo stvarno imali podršku što se tiče i gradonačelnika i tako nam je preneseno dosta puta, tako nam je rečeno, ja sam i rekao na konferenciji za štampu jednom da imamo podršku. Mi imamo gradonačelnika koji vjerojatno nije taj koji hoće da se eksponira, ali smo u tim nekim razgovorima svim koje smo i mi imali interno u klubu, i uvek su nam govorili da imamo punu podršku od grada, od gradonačelnika i tako dalje. Tako da, eto, kažem, s te strane ja mogu da vam kažem to iz prve ruke, znači to je stvarno tako. E sad, kažem, ovo ostalo, da li je to možda trebalo i medijski, možda drugačije, da li je trebalo sve to da se digne na taj neki nivo kao što radi neko drugi, to je opet drugo pitanje. I na kraju, dobio sam neke poruke, bio pred Činju, kao da će to biti lagano i tako dalje, nije bilo lagano, čak je bilo i crveni kartona. Sugestivno pitam, a pretpostavljam odgovor, s obzirom na to da se sada kuva, ko će da ispadne, verujem da će Radnički u obe utakmice ući maksimalno, jer to je Radnički. Suvišno pitanje. To ne treba da sumnjate, mislim, mi ćemo sigurno da igramo što se nas tiče maksimalno, znači ja kažem imamo problema što se tiče ove kadarske situacije i izbora igrača, ali
da ovi momci koji izađu da će da se niko ne nada ničem, da, drugo. Pa nemamo mi tih, mislim, niti sam ja neko ko bi to tako shvatio i prihvatio, znači to, te stvari nas stvarno ne zanimaju, nama zaista niko nije aut poklonio ove godine, ne znam zašto bi mi nekom bilo što poklonio. Hvala lepo. Hvala, hvala vam.